Milene, dobro. Kako ste? I tebi, Milene. Gori se, Milene. Tako je, ste svi za stolom? Dobro. Dobroveče, nikad nemoj to da radiš dok ja ne obratim se ljudima. Svim gledalcima, dobroveče vama, niste svi za stolom. Tamo prazan sto. Ovde prazan sto. Gde su ljudi? Ko je u zatvor? Jelena samo, tako? I Rajačić. Šta li rade? Gde je Ivan Marinković? Ne vidim ga. Dobro, ajmo za sto svi. Ljudi, ali šta radite kada je vodite došao u pušioni? Pa nismo znali kad ću doći. Kako niste znali ako me vidite? Pa dobro, jedan sme u pušioni. Ne može ni jedan kad dolazi. E dobro, kaznite me. Gde je Miljana Kulić? Okej. Okej. Večera sam došao posebnim povodom, zato što nacija želi to. I svi vi kažete šta koga briga, šta narod misli, ne. Vi ste ovde jer narod tako želi. Da narod ne želi, ne bi bili nikad ovde. Tako da se pomirite s tim, narod glasa za vas, da ne glasa, ne bi se bili ovde. Ali večeras narod želi da čuje da li će Janjuš i Aneli postati roditelji. Večeras je cijela nacija uz televiziju Pink. Ja sam već rekla, bila na jučer. Mi ćemo uraditi test. Samo ja. Da, dobro, ali to si rekla već pet puta. Dobro. Janjuše, ja mislim da bi bilo fair da i ti kreneš sa nama. Ba, brate, što se mene tiče, aj krenut ću, što sam i govorio da ću... Možeš samo naočar skineš, molim. Funkcionisati, krenut ću. A što se dvoumiš uopšte da kreneš? Kako misliš? Ne, kako, zašto ne bi krenuo? Zato što ne mogu gledati više očima. Pa kako to menjati iz dana u dan? Pa evo tako, što moće da me izludi žena, eto kako. A to je drugo. Pa jebi ga, brate, kako? Ja kad mogu da je gledam, ja ne valjam tad. Ja sam budala. Ali okej, to je to. Miona, super si se obukla. Sve okej. Hvala. Mogu ti reći večeras najbolji izdržaj sad. Hvala, Milane. Ajmo, krenut ćemo u hotel ovog trenutka. Ja kod sebe imam test. A evo da ga uradimo. Nije isti. Ovaj test će da pokaže da li je 100%. Idemo odmah sad. Da, može. Ja sam u novinama rekao kad treba žena da dobije, da li je neko slušao. Da smo ti voditi evidenciju. Treće, 25. I moju evidenciju. Pomešala si, 25. si treba dobiti. 25. sam trebala dobiti. Jesi, pa ja pogodio trećeg. Ostanite svi za stolom. Ja zakasnio dan. Ma jesam. Ja zakasnio dan. Što se vas zove sad toliko? Zato što ne mogu da smislim, bre. Trčim samo, ja ne mogu smisliti. Da je rekao... Gledao u studiju, on leži juče i kaže ti hoćeš mi roditi bebu. Da. Pa normalno. Troje djece, a juče je rekao tu... Ajde, bre, beži, bre, folirantu. Jedan, ta bi namestila, bre, da odeš na rodinu. Budeš ostala trudna, noga ti. Ajde, uradi, ljubite, brat, ovo, daj, završi ovo, molim te, da mi se, da je skinem s grbače, molim te. Niti, onaj... Da je skinem s grbače ovo foliranta. Naravno, da. Čekaj, Janjuše. Ne mogu čekati, ajde, samo nek uradi, da je maknem s oči. Da, iskreno. Da ne budeš, da ili da budeš. Ona bi volila da bude. Ja bi volila da je iskren. Laže, bre, makni mi je, bre, ne mogu je gledati očima. A što bi lagala, Janjuš? Laže, lažunja, samo bolan. Ti si meni rekao neki dan da si... Da, ti meni rekao, ti meni rekao. Folirant, bre, jedan folirantski. Ajde, bre, radi ovo i makni mi se. E, čovjek nije normalan, Milane, moraš shvatiti to. On je taj koji ne želi. On je taj koji ne želi. Nego prodaj meni šuplju prazno. Kontaš? Da. Šuplje u prazno. A kad mu odgovara, kad radi to, tad želi, u tom momentu. Beži, bre, lažove, ajde, bježi, ne mogu te slušati. A u tom momentu želi. Nikad u životu, evo imam 47 godina, nisam vidio da neko funkcioniše dva dana kao najveća ljubav na svijetu. Ono nema nije. Je li... Boli te. Da, da. I za dva dana kao... Završim ovo da mi se skine s ljubavče. Evo, pogledaj čovjeka kako se ponaša. Daj, bre, ne mogu gledati više očima, čovječ. Daj, završim ovo šta treba. Daj čovjeka kako se ponaša. Ja sam rekao kad treba budaleti. Besan je. Ma šta je besan? Ovo nije normalno. Ljubomoran je. Ti si rekla, on je gori od šta je zlatan za njega. 100%, šta je beba za njega.
On je meni izbomorisao kad mi je Nemanja ono cigarete kad mi je dao, pa kad me je zagrlio na čas. Sjećaš kad si ono rekao Nemanja. Ja ono refleksom zagrlila, Nemanja mi dojio cigarete koje on nije u stanju mjesec. Ti si naučila se zahvališ kad ti neko nešto dao. Naravno da se zahvalim, hvala ti, mislim. Dečka zagrlila. I znao to iz ljubomorstva. Čovjek nije normalan. Snimali me kamera dopisku. Kaže da si iz ljubomorstva kad je Nemanja zagrlio. Samo bre, fuliranta, jedno uradio. Smiri se, Janjuše. Smiri se, Janjuše. Smiri se. Drži, makni mi Ološa, molim te radi. Nemoj me zvati Ološom. Ej, za mene si kraj, druže. Samo mi se skini iz grbače. Ej, ne mogu te gledati više očima, najveći folirant u svijeta. Nek uradi ovo, nek mi se makne, druže. E, zbog masaže ili zbog posle masaže? Ne, ovo je on sad zbog tese. Zbog masaže? Zato što je to, bre, smeće. Zbog tese. Mrš, bre, kad je... Samo nek me ne dira, ej, samo nek uradi ovo, nek mi se skine s grbače, bre. Beži tamo da te moje oči više ne vide, nikad. Pa znam je... Čovječe više, da je trudna, ja ću da uradim sve što je u moje moći i to je to. Sve što treba, tu sam. Ne mogu te gledati više očima. Svataš ti to, folirantu jedan. Ne mogu te gledati, bre, folirantu. Ona kaže da si bolesniji od ša. Samo neka ona uradi to i da vidim šta treba. Samo nek mi se makne više, gotovo je svih krajeva, kraj. Samo nek mi se skloni s očiju. Vezi, ovo je li ovo normalan čovjek? Pa dobro, to je vaša stvar. Ma moja je to stvar. Ne mogu, ja ne znam ni ko je kriv. Idi radi ovo, čovječe, ne mogu te gledati, bre. Radi ovo, makni mi se, bre. Dobro, makni mi se, skrbače mi se, skloni, bre. Ne mogu te gledati više. Ništa ti. Kome ti ništa ne radiš, folirantu jedan, taj... Pokazuj svoje pravo lice. Moje lice će biti ovako do kraja kada bude neko pravio budalom i želeo da ja odavljam. Što te ja pravim budalom? Vidi, ajde, molim te, radi to. Ajde, radi to. Što? Jel ovo zbog masaža? Jesi ti jučer slušao... Da. Čekaj. Jesi ti jučer slušao razgovor cijeli dva dana? Daj, molim te, da želim da narod gleda. Idi, radi ovo. Najveća ljubav na svijetu bilo dva dana. Kako to? A evo ti ga pitaj ga. Evo ti ga pitaj ga. I onda te ona, onda te Luka masiro. Ne zanima me ništa, Milane, više, gotovo je svi kraj, ej, gotovo. Kod Luke. Tako je, on mi je rekao, idi. Aj samo nek uradi, mani me, ne mogu je slušati više. Idi radi to i skloni mi se s očiju. Kod mene su testovi, dragi gledalci, imam dva. Samo neka radi, molim te, mi je mani s očiju. Ono se svaki slučaj, možda mi se još neko požali da je u drugom stanju. Krifoli, to je namestila, druže, dodeš na robiju 15 godina. E, ne mogu te gledati više, smučila si mi se od jutros. Svati. Ma što od jutros, šta je rekla tačno? Smučila mi se, ma kraj, gotovo mi se, smučila mi se više, ne mogu da je smislim. Pa kako ne znaš, najbolje ne znaš. Ajde, bježi tamo, bre, lažove, jedan najveći lažov. Zbog masaže. Kako to je, bre, lažov, bre, jedan kvarni, to je kvarnoća koju nikad nisam u životu sreo. Zgadila se, ajde, idi, radi ovo, čovječe, makni se. E, radi ovo, makni mi se, skloni mi se, ne želim da te gledam. Skloni se očiju, bre. Ovo je kakav, ja, prpati. Ovo je test koji posle 8 dana može da utvrdi trudnoću. Idi to, radi tamo i skloni mi se, bre, s očiju da te ne gledam. Šta ćeš ti meni govoriti? Ajde, bre, skloni, idi. Nisi ni trudan, ni ništa. Ja sam ti pogodio datum, tačan. 25.5. Pa treći sam rekao. 25.4. kad je bio Uskrs. Ko? Šta? Tad je trebao... Trećeg sam rekao na novinarima. Da li se sećaš da sam rekao treći? Da li se sećaš da sam rekao treći? 25. slikavanje bilo. Da. A ja sam dva dana prije slikanje. Izvini, da li sam rekao trećeg novinarima da treba da dobije? Ne znaš ti bolje... Trećeg sam pogodio u dan. Trećeg. A dobro, ja stvarno ne mogu da znam kad ima te cikla. Jedi radi, čoveče, idi radi, bre, makni mi se s očiju, bre, čoveče. Se planiram ovde s tobom 3 mjeseca, čoveče, ne mogu. Što, strah te da te neko ne gleda? Ne, nego me tebe, druže, strah da te ne gledam više, čoveče. Zgadila si mi se, shvati. Pa baš lijepo, to je dobro. Okej, lijepo. Ajde. A što si Ljubora Majčica kad ti je drugo? Kaka Majčica, samo mi je Milone, molim te mi, brate, izaći odade, idi radi to, bre, čovječe, da mi te skinem s grbače. Njega boli briga. Kaka ona trudna, bola, bani se. Jer ti da si ne znam ti koliko ljut. Milane, ja sam bila ljuta kad sam čula da je sjedio s Jovanom pjevačom, kad je dogovarao seks sa Jovanom pjevačom. Kaka mi je ovo, folirant. Naravno da sam se prezrala, gdje neću slušat to kad čujem ovo. Idi, molim te, radi ovo, ne objašnjavaj, joj, Bože, kakav ovo toleranti, ljudi moji, ovo svijet. Kad slušam ovo, da mi neko govori koji je do jučer ležao sa mnom u krevetu. Pa šta si ti meni govorila, budaleti? Pa sve to mislim. Sve to mislim. Nisam ja tebe ostavila, ti si meni. Normalno da jesam, idi radi ovo i skloni mi se, čoveče. Može kakav čovjek... Ma kakav ja s njom, makni mi je samo da vidim ovo, jer to nije istina, čoveče. Dobro, osušit će se. Evo ti ovdje, ovaj, sama ćeš otpakovati da bude sve higijenski,
samo to lepo odradi, znaš što si radila ikad testa. E, uradi lepo i kada se vratiš... Ajde, idi radi, molim te, da se sklonim odavde i da te ne vide moje oči. Pa u taj najlon stavi. Test. Pa ima li čašica neka? Ti imaš unutra sve, sve. Pa najbolje ti dam i donesem mi šolju. Unutra sve piše. Milane, snimali me ova kamera? Ne. Zatvori sam vrata. Pa je mi što, šta je?